Bok, super da si došla. Bok. Zanimalo me ako mi hoćeš pomoći sa maskama ovim za pašnje. Može. Kako ćemo raditi koju životinju, masku koju životinju? Može na zebru ako hoćeš. Može. Okay. Možeš me, molim te, našminkati još o zebru, zato što baš sam htjela da me neko zamaskira. Aha, ok, može. Baš imam sve materijale, znači treba nam Vreće za smeće. Da. Mislim, to svi imaju doma, zato sam i to počela koristiti. I samo bijela traka da se vidi kontrast. I zato kad je zebra crno-bijela. Dobro. Ok, znači, trebaš samo napraviti ovako rupu i onda možeš i u buduće raditi taj kostim iz druge pašnjake. A možeš svojim prijateljima i prijateljicama pokazati. Samo ovako odrežeš krug, nije toliko bitno da je savršen krug, ali da možeš privući ruku. Onda isto sa glavom, samo koji trebaš malo veće. Tek toliko da glava može proći kroz to. Nemoj straga zezati, mi ćemo te Ok, evo sad smo službeno gotovi sa tijelom. Još te trebamo našminkati. Trebaju nam nekakve uši, ja nemam nikakvu ideju kako to možemo napraviti. Znam, imam ideju. Uzet ću svoj rajf i treba mi nekakav karton i flomići, crni flomići. Aha, evo tu su. Tam su i flomići. Moj klun zapikne, makar šutim tu i tam. Zapamtite se, ja znam. Akni nekaj i promače, imam svoje pomagače. I će nekaj ne bi znala. Pitam suca ili fiškala, osudili pusumnjivca, spalili pak buju krivca. Sica Marinca, beži ko je kriv, spalili mu plinca. Ja ću početi raditi grivicu. Aha, u redu. Beži ko je kriv, spalili mu plinca, mu opet živ. Evo, ja sam ti napravila uši. Ok, super, ja idem krenuti s repom. Dosta šutnje, lopovluka i pomutnje. U Sanobor dojdi k nama. Tu je buka i galama. Tu je fešta, tu je ludo. Tu je osmo svetsko čudo. Grad je predal gradske kluče. Na pašniku je sve moguće. Zore, plešimo do zore. Jedna straka, tri bedaka, jedna cura, tri pandura. Svakom dojde smrtna vura. Skore buj pašnik. Ok, evo, sad smo gotovi sa tijelom zebre. I sad ću te ja našminkati. Da obučem kostim? Da. I glupost ima svoju svrhu. Još se snajti nisam stigla. Stranka me već gori digla. A takvih pozicija... Ok, treba ti samo bijelo sjenilo i crna oka ili eyeliner. Ili ti ne treba voda za to. Pa mogu uzeti vodu da bude bolje, ali ova tupna paletica je bolja bez vode. Ok. Di god neki problem nikne, sigde se moj klun zapikne. Makar šutim tu i tam, zapamtite se, ja znam. Akni nekaj i promače, imam svoje pomagače. I će nekaj ne bi znala, pitam suca ili fiškala. Osudili pusumnjivca, spalili pak buju krivca. Sica Marinca, beži ko je kriv, spalili... Čekaj, stani. Jer se ovo lako skida. Sad mi kažeš. To se tako lagano skida. Naravno da se skida. I gotovo. Jer dobro? Valja. To ti procijeni. Daš mi ogledalo da se vidim? Da, imam baš ogledalo prije ruci. Kak je fora. Baš je super.
I da, to je to, nadam se da ti se sviđa kostim. Super mi je kostim. Možemo tako i sljedeći pašnik. Možemo do kraja života ako želite, bilo je jako zabavno. Pa zapravo je. Da. Ali samo neke druge životinje. Možda iskoristila smo sad vrijeme, ja sam jednak trebala da mi pomogla. Dobro, hvala. Čekaj, zaboravila si jako. Ti to stvarno? Ja sam zebra, ne treba mi jakna.